Nenad Aleksić, Ša i Jelena Bato sinoć su se osamili u pušionici i razgovarali o njegovom odnosu sa Tarom Simov, a onda su se dotakli reperovog odnosa sa njegovom porodicom. Ša nije imao reči hvale za svoju porodicu, poverio se Jeleni da mu porodica zamera na mnogim stvarima. Meni nisu cvetale ruže, nije ti jasno kakav sam ja život imao, mene je samo Tara razumela, niko drugi. Ako im ja kažem šta da urade, oni moraju to da urade, inače neće biti dobro, govorio je Ša. Dobro, Nenade, ali to je tvoje porodica, oni tebe gledaju kako plačeš zbog nje. Kako je njima? Znaš li ti šta si sve uradio Ivani, sebi, porodici? Nenade, moraš to da shvatiš, komentarisala je Jelena. Znaš koliko puta sam želeo da odem da ih ne vidim više? Ja sam za njih nula. Oni su se meni usrali u život. Šta njih briga šta ću ja sa svojim parama da radim? Žalio se reper. Oni ne smeju da se mešaju u moj život. Ja sam rekao nešto, oni moraju da me poslušaju. Neću da razgovaram sa njima. Upropastili su me. Moja porodica me upropastila, moji roditelji, oni meni tako, oni ne veruju u mene uopšte, sram ih bilo, govorio je reper o svojim roditeljima.